Dela apostolska, 12. glava. Jakovljevo mučeništvo, Petar u tamnici. U ono vreme latio se kralj Irod da zlostavlja neke koji su pripadali crkvi i pogubi mačem Jakova, brata Jovanova, i kad vide da je to po volji Judejima, uhvati i Petra, a behu dani beskvasnih hlebova. Uhvati ga i baci u tamnicu, predade četirima stražama, od po četiri vojnika da ga čuvaju, nameravajući da ga posle Pashe izvede pred narod. Petra su tako čuvali u tamnici, a crkva se istrajno molila Bogu za njega. Kada je pak Irod hteo da ga izvede, te noći Petar je spavao između dva vojnika, svezan dvostrukim lancima, a stražari su pred vratima čuvali tamnicu. I gle, anđeo gospodnji pristupi i svetlost zasija u odaji. On kucnu Petra u rebra i probudi ga govoreći, ustani brzo. Ispadoše mu lanci s ruku. Na to mu anđeo reče, opaši se, obuj svoje sandale. I učini tako. Reče mu još, ogrni svoju haljinu i hajde za mnom. I izišavši iđaše za njim i nije znao da je to što je anđeo učinio stvarnost, nego je mislio da vidi utvaru. Prođoše tako prvu i drugu stražu i dođoše do gvozdenih vrata koja vode u grad. Ona im se sama otvoriše, te iziđoše i prođoše jednu ulicu, pa odmah anđeo odstupi od njega. I kad Petar dođe k sebi, reče, sad zaista znam da je Gospod poslao svoga anđela, te me izbavi iz Irudove ruke i od svega što je očekivao judejski narod. Shvativši to, dođe do kuće Marije, majke Jovana, koji je imao nadimak Marko, gde su se mnogi okupili i molili Bogu. A kad on zakuca na avlijska vrata, dođe služavka po imenu Ruža da oslušne, i kad prepozna Petrov glas, od radosti ne otvori vrata, nego utrča i javi da Petar stoji pred vratima. A on joj rekoše, ti si luda. No ona je i dalje tvrdila da je tako. Na to oni govorahu, to je njegov anđeo. A Petar je uporno kucao. I kad otvoriše, videše ga i behu van sebe od zaprepašćenja. On pak mahnu na njih rukom da ćute i kaza im kako ga je Gospod izveo iz tamnice i reče, javite ovo Jakovu i braći, i iziđe te ode na drugo mesto. A kad osvanu dan, među vojnicima beše nemala pometnja, šta to bi od Petra? I kad ga Irod zatraži, pa ne nađe, uze stražare na saslušanje, naredi da ih odvedu na gubilište, pa ode iz Judeje u Kesariju i onda je boravio. Irodova smrt. Ljutio se Irod na Tirce i Sidonce, no ovi jednodušno dođoše k njemu, pa pošto zadobiše kraljevog komornika, Vlasta, moljahu mir, jer je njihova zemlja uvozila hranu iz kraljeve. Određenog dana Irod obuče kraljevsko odelo, sede na prestolje i govoraše im na otvorenom narodnom skupu. A narod, odobravajući, vikaše, Božiji glas, a ne čoveči. U toga odmah udari anđeo gospodnji, zato što nije dao slave Bogu, i bi izjeden od crva i izdahnu. A reč Božja je rasla i napredovala. Varnava pak i Savle, pošto su predali pomoć, vratiše se iz Jeruzalema
uzevši sa sobom Jovana koji je imao nadimak Marko.